Nezavisni sindikat prosvetnih radnika Vojvodine najavljuje masovne tužbe protiv lokalne samouprave, odnosno tužbe će biti upućene indirektno preko direktora škola ukoliko se ne ispoštuju obaveze po pitanju isplate jubilarnih nagrada koje su u nadležnosti lokalne samouprave potpisivanjem sporazuma. Naime, po potpisivanju sporazuma je Vlada Republike Srbije i tri reprezentativna sindikata od 1.4.2011. godine. Predviđeno je da jubilarne nagrade za 2009. i 2010. godinu, koje su i predmet najavljene tužbe, budu isplaćene do kraja septembra 2011. godine. A članom zakona o osnovama sistema obrazovanja i vaspitanja regulisano je da jedinica lokalne samouprave obezbeđuje sredstva za isplatu jubilarnih nagrada i pomoć zaposlenima u osnovnoj i srednjoj školi. Takođe, usvojen je i zakon o izmenama i dopunama zakona o budžetu, gde je predviđeno da se jubilarne nagrade za 2009. i 2010. godinu isplate u 2011. Pošto obligaciona prava iz zakona padaju na teret lokalne samouprave, a nisu ispoštovana, tužbe su mera na koju se sindikat odlučuje radi ispunjavanja zakonskih obaveza lokalne samouprave. Jasno je da mi moramo procedure pravne koristiti koje imamo. Znači, zaposleni ostvaruje pravo u školi i on će tužiti školu koja mu nije obezbedila to pravo. Naravno, ovdje se radi o nerazumevanju, što ljudi nikako da shvate da svi budžeti su predmet jednog budžeta. Mi samo želimo kao sindikat da poštujemo zakone, a pre svega ove izmene zakona o budžetu, gde se tačno naglašava i ističe da se jubilarne nagrade za 2009. i 2010. trebaju isplatiti do kraja decembra. Ono što nama ostaje jeste da ako se ne isplati do kraja decembra 2009. i 2010. da ćemo od januara sljedeće godine krenuti sa tužbama, i to sa masovnim tužbama, i to će biti više troškova za lokalnu samoupravu, jer tu nema govora o gubljenju spora kad je u pitanju sindikat, jer je sve zakon rekao. Znači, za lokalne samouprave, odnosno za našu lokalnu samoupravu, to će biti još veći trošak nego da isplate jubilarne nagrade za 2009. i 2010.